U Novom Sadu sutra počinje 53. evropski šampionat u karateu za senjore, na kome će učestvovati takmičari iz 40 zemalja. Karate klub Proletari grad Pirot imaće svog predstavnika, reprezentativca Srbije Uroša Mijalkovića. Uroš je danas imao obaveze oko merenja za takmičenje, večeras je žreb, a njegov trener Nenad Đorđević ističe da svi možemo biti ponosni na svog šampiona. Grad Pirot treba da se ponosi na najvećem sportskom takmičenju u zemlji. Vanja Udovičić je predsednik organizacije odbora. Država Srbija stoji za toga, Novi Sad je domaćin. Preko 800 takmičara iz 40 evropskih zemalja i ono što je najbitnije, karate klub Proletari ima Uroša Mijalkovića koji radi kategoriju do 84 kg, znači to je poluteška, najteža kategorija, najkvalitetnija. I uče smo saznali da će raditi i ekipno za Srbiju. Znači Uroš Mijalković, oni svi Piroćanci koji hoće da gledaju na video za Uroša da ga bodre, a ne mora da budu u Novom Sadu, znači na VKF World Karate Federation stranici interneta biće uživo prenos i Uroš sutra radi od 10:30, prek sutra od 10 kvalifikacije i ekipno i pojedinačno. Počev od evropskog prvenstva u Novom Sadu, svako naredno takmičenje i kvalifikaciono za olimpijske igre. Đorđević ističe da je Uroš ovoga puta potpuno fit i da treba očekivati dobar rezultat i pored žestoke konkurencije i velikog pritiska. Biće izuzetno teško jer pre svega su ovo kvalifikacije za evropske olimpijske igre i Uroš ima veliku šansu da postane prvi olimpijski kandidat iz Pirota i prvi olimpijac. Evropske olimpijske igre su takođe olimpijske igre zvanično sada i nadam se da će izboriti tu kvotu da bude među prvi 10 u svojoj kategoriji. Ekipno takođe ima šansu, vrlo su jaki. Ima malo politike. Kosovo najavilo svoj dolazak, država Srbija se juče oglasila da mora da budu neutralno, ima malo više tenzija. Posle brojnih provokacija iz takozvane države Kosovo, danas su reagovali i naše vlasti. Karatistima sa Kosova i Metohije zabranjen je ulazak u Srbiju. Kakva će biti reakcija Evropske karate federacije ostaje nam da vidimo. Nadamo se da prvenstvo Evrope ovim nije ugroženo.